Hrvatske, naša država bi morala da utrostruči njihov broj. Sa druge strane, država mora na isti način da se odnosi i prema stručnjacima iz oblasti agrara, kao i prema onima koji rade u različitim agencijama. Eto, ne baš veseli prilozi naših dopisnika, krađa, lopovluk i nezaposlenost. Ali to je naša svakodnevna slika. No ono čemu sad govorimo je jedna druga stvar vezana za stočarstvo. Zvalo nas je puno stočara u Srbiji, možemo da kažemo skoro njih na stotine, koji su nam govorili o tome kako premije za mleko i za priplodnu stoku nisu isplaćene. Oni su bili zbunjeni zbog toga što je ministar izjavio da je 99,5, kasnije to ispalo 6, možda to međuvremenu je to poraslo dok je on davao dve izjave, pa su isplatili još 0,1% subvencija isplaćeno. I onda se ljudi pitaju, ako je to sve plaćeno na vreme, gde su njihove pare? Ali možda su svi ti ljudi koji su zvali stočari negde pogrešili možda nešto i tu nije jasno, možda su to retki pojedinci koji nisu dobili subvencije. Kako su te stvari sa stočarstvom i sa isplatom subvencije, sa zakonom, ali o tome više za koji minut, evo, razgovaramo u studiju sa našim gostima, gospodinom Dejanom Trajkovićem i Sanjom Bugarski. Već ste gledali, oni su iz udruženja proizvođača mleka, a i sami farmeri i proizvođači mleka. Gospodine Trajkoviću, efektno pitanje za vas. Šta je to bilo? Da li su isplaćene ili nisu isplaćene? Da li nas ti ljudi koji zove i koji kažu da nisu isplaćene možda zavaravaju? Pa zovu i nas da u principu mogu ja da kažem i ja da nisam dobio subvencije u suštini regres za krave. I mnogi iz mog okruženja, proizvođači, kolege, uopšte nisu dobili još ono što sleduje za kravu svaku. Ja ne znam ni za junicu prošlu godinu, kompletno isto nismo dobili. Tako da ja ne znam zašto, dakle, ta informacija, ja sam bio iznenađen kad je bilo iznad u javnost da su puštene 99,% Čak što više i Trezor kad smo zvali, njih je malo i teže dobiti, jer oni imaju neko radno vreme, mislim za nas radno vreme, od 11 do 12 možemo da ih zovemo, pa ko šta uspe da dobije. I u principu oni su rekli da do 15. februara, koliko ja znam, čak se neće ni isplaćivati, da nikakve subvencije tek od 15. februara. To je informacija koju ja imam. Znači, teško, jednostavno, ljudi zovu, ljudi, ista je situacija svugde, nisu dobili, ja ne znam, stvarno mi nije jasno da neko da se izjavljuje takve izjave i da se iznosi u javnost da je plaćeno, može pošteno se kaže ako nije plaćeno, zašto nije plaćeno, a ne. Mislim, nije u redu. Prvo što nas vređaju, nije lepo. Priča se jednostavno kako će država da plati sve u roku od 30 dana, svi potpadaju pod to, a mi naravno nismo dobili. Evo, koji je mesec, je februar, a mi smo predali to još u junu mesecu. U junu mesecu je predato kompletno svi papiri koji su bili potrebni za dobijanje subvencije i na kraju lično kod mene je bila tek komisija, u stvari kontrola u decembru mesecu i logično je da do decembra meseca imate izlučenja, promjena i tako dalje. I eto, to je, ima, zašto to spominjem, zato što se opet onda prave problemi zašto neka fali, zašto neka ne fali, sasvim je logično na farmama da se radi remont stada. I jednostavno, do dana današnjeg, eto, ja kažem, ja bih volao da znam i tačan podatak, ali mnogi nisu dobili subvencije. U kakvu poziciju to stavlja naše stočare? Znamo da je godina bila teška za nama, cela poenta, i tih subvencija jeste se pomogne ljudima da oni nekako prebrode krizu. Možete nam opišete kakva je to kriza, kojih je to dimenzija što se tiče našeg stočarstva i pogotovo krava u ovom momentu? Pa pazite, prvo, subvencije bi trebalo kod nas da budu plaćene u roku 30 dana. Ako je, nažalost, kod nas proizvođača, mi smo zadnja rupa nasvirali. Znate i sami predizborno, svake, ne samo ove, bilo koje političke partije, poljoprivrede, stočarstvo i tako dalje, evo, ja bih volao da pričamo o tome šta je urađeno, koji su zakoni, šta je donešeno. Mislim, toliko se priča, tresla se gora, rodio se miš. Nadamo se da vi to ne pričate sa aspekta neke političke partije, nego za aspekta proizvođača mleka. Naravno, ja sam prvi proizvođač mleka. I ja pričam, nevezano za politiku, pričam ono s čime se ja bavim i šta ja radim. Znači, svesni ste sami šta se sve pričalo ranijih godina. Sada nebitno je ako se toliko forsiralo i bila priča vezana za poljoprivredu, da treba tu da se uloži, da se tako može sve regulisati, pa što se to ne radi. Pogotovo u stočarstvu. Vi sami smo svesni da je stočni fond pao. Bukvalno smo imali 1 000 000 krava, sad nemamo 400 000. Koliko je to porodica, koliko je to radnih mesta, koliko je to svega, to je čitav
Više nego Železara Smederevo i ne znam, ove veliki sistemi koji su pukli. Da vidimo sad snimke ovako iz Srbije, jer sljedeća tema, upravo govorimo o stoci i gospođo Bugarski, bilo bi lepo, eto, izašao je taj novi zakon. Sad smo i saznali neke odredbe tog zakona. Kako se vama kao proizvođaču mleka i kao nekom koji u udruženju čini celo poenta, da ne kažem što su reklamirali taj zakon, to je da će pomoći stočarima. Da li ovaj zakon i koliko pomaže stočarima, tehnički, na bilo koji drugi način, kako se vama to čini? Ja se izvinjam, moram pre nego što vam odgovorim na pitanje nešto drugo da kažem, a Dejan je u principu i počeo. Ono što je vezano za našu asocijaciju, to je Centralna asocijacija proizvođača mleka Vojvodine, jeste da se ona ne bavi politikom i neće se nikad baviti politikom. Odlično. To je jako bitna stvar i jako velik problem koji mi imamo. Znači, svaka struktura koja se menja u ministarstvu, mi imamo problem jer i dan danas, bez obzira na sve najavljene promene, izmene i tako dalje, se opet dešava i odvija politički. Znači, mi na redovan i regularan način da zakažemo prijem kod ministra, da mu saopštimo i zamolimo pre svega za stručni tim koji će raditi sa nama da nam pomogne da rešimo brdo problema koje imamo, mimo ovih finansijskih problema, jel da? Imamo problema sa raznoraznim pravilnicima, uredbama i tako dalje. Mi jednostavno ne možemo na pristojan i normalan način da dođemo na takav sastanak, tim pre što ne može niko ne se upristoji da odgovori na jedan dopis koji je sasvim kulturan. Znači, vi im šaljete dopis, oni ne odgovaraju na vaše dopise uopšte, ništa? Da, ja sam lično šefu kabineta poslala 4. novembra zahtev za prijem kod ministra. Ja razumem da je ministar zauzet, isto kao i njegovi saradnici, ali također ne mogu da razumem u 21. veku i normalnoj korespondenciji da neko ne može da vam odgovori na vaš dopis, da li ćete biti primljeni, nećete, možete. Zapravo nebitni. Mislim, kad se vi nekom obraćate, on okreće glavu, to znači nije mi stalo do tebe, ti si nebitan. Ali reci nam šta mislite o ovom zakonu, da se vratimo na ovu temu. Što se zakona tiče, mi smo sve ove godine i pričali da je nama zakon neophodan i da je izuzetno bitan. Baš zato da bi smanjili uticaj pre svega ljudi koji rade u ministarstvu, jer smo do sada bili većinom u situaciji i u prilici da vidimo su to uglavnom nestručni i nekompetentni ljudi koji sa sobom također dovedu tim ekipu ljudi koja je... Podjednako kvalifikovanih. Apsolutno tačno. Tako da smo imali situacije da neki moramo... za sekretarima da objašnjamo da je krava ipak domaća životinja, da ona proizvodi mleko ukoliko je adekvatno nahranite i tako dalje. Ja, verujte mi da se uopšte ne ruga, mi smo stvarno imali takve situacije. Možda neki tako kao da... ove bojanke ovo za decu, pa to prvo nacrta kravu, pa vime, pa otprilike su nam neki mleko. Sastavci tako izgledali. Pa dobro, Sanja, to je malo duhovito ovako da razbijemo tenziju, ali ajde vidimo konkretno. Taj zakon dobar, to što predviđa, to što bio je pomoćnik ministra rekao kako je zakon odličan zato što će ovi mali stočari iz brdskih krajeva koji daju do 1500 litara mleka dobiti, odnosno preko 1500 dobiti. Recimo, ako već konkretno pričamo o zakonu i ono što se odnosi na stočare, sem te divne priče kako su svi abnormalno zabrinuti za stočare i stočarstvo, ništa se apsolutno pametno nije desilo. Naime, ono jedino što mi kao imamo, s tim što postoji jedna mera koja je daleko manje nego ono što sad imamo u ovom momentu, je upisano u zakon i iznos, ako pričamo o iznosima, je manji. Ono što smo mi tražili... Mislite po priplonom grlu, ono što su davali, bilo je 25, sad je 20.000. Evo, prvo ću vam objasniti za premiju koja se odnosi po litri mleka. Ako ne postoji maksimalni iznos za jednog proizvođača, koji je to maksimum koji vi možete proizvedete, zašto postoji minimum? Mi smo tražili da ne postoji minimum, baš zato da bi ljudi... Svaki litar mleka da se plaća. Apsolutno tačno i da bi on ušao u tokove, pre svega oni koji su nama najbitniji, a to je kroz mlekaru, higijenu i tako dalje, da ne nabrajam sad neke druge stvari. Također, regres za umatičena grla, koje smo jedva uspeli, znači Centralna asocijacija proizvođača mleka Vojvodine i niko drugi, pre dve godine uspeli smo da taj regres pomerimo da bude 25.000 dinara po matičenom grlu. Ne samo to, jedna jako bitna stvar koja se zaboravlja. 5.000 dinara mi moramo da platimo službama koje... Matične. Mi ih nazivamo kvazi službama, verujte mi s razlogom. Mi moramo od tih 25.000 dinara 5.000 platimo troškove. Sada je u zakon, iako smo mi također dali svoje primedbe na ovaj zakon, uneto da to bude minimum od 20.000 i da sve ostalo bude prepušteno ministru. Što znači da ako bude taj iznos od 20.000, mi opet 5 moramo da damo. Ali evo za kraj, imamo malo nam je vreme isteklo. Za kraj, povećane premije za mleko, da pogledamo i te pozitivne aspekte, sa 5 na 7 dinara. Kako vam se to čini? Ne, to je u redu, apsolutno, samo mi po običaju kasnimo. Znači, mi smo imali također premiju od dinara i 40, pa se tog perioda, da kažem, niko ne seća sem samih proizvođača. Mi ono što smo trebali već odavno da imamo, to je ta čuvena laboratorija, gde bi znali da li imamo mleko u ekstra klasi, prvoj klasi, drugoj klasi i normalno na taj način da se subvencioniše mleko. Da, interesantno da se to nije uradilo do sada, toliko se pričalo. Mi vam se zahvaljujemo novim informacijama. Eto, čuli su svi
svi poljoprivrednici koji sada gledaju. Dakle, nisu jedini koji nisu dobili premije, većina proizvođača mleka nije dobila premije. Govorimo o mleku i dalje, ali u jednom drugom smislu. Evo sad će pustiti naša režija pokrivalice koje smo zabeležili. Jedan sjajan momak, Dejan, on se bavi obradom papaka, a ovo je snimak iz poljoprivredne škole u Svilajncu. Radi se o jednom specijalnom boksu uvezenom iz Austrije i obradi papaka. Međutim, ovom prikazujemo, nažalost, vremena mi isturilo i nećemo moći to da pustimo u ovoj emisiji. To ćete vidjeti u narodnoj emisiji. Veoma važno pitanje. Subakutni problemi, hramljanje, sve to možda ima veze sa ishranom, sa viškom ugljenih hidrata. Kako da obradite papak, kako da krava stoji normalno. Istraživanje su pokazala da dobro obrađen papak može da produži, ako se to radi svaki godinu dana, do godinu dana produži život krave. Znači, to je jedno tele više, jedna laktacija više, samo zahvaljujući redovnoj obradi papaka. Vidimo, to je malo i medikamenta se ubacuje, to je antibiotski sprej i katrano se posle obrade ovako to zaštiti od vlage i od drugih negativnih stvari. Papak je veoma složena stvar. Ma koliko to delovalo jednostavno, postoji neka ortopedska pomagala, to ćete vidjeti u narednoj emisiji. Dakle, pločice koje se instaliraju na kojima krava stoji da bi se smanjilo opterećenje na rožinu, recimo bolelog papka. Korisne stvari u svakom slučaju za svakog našeg stočara. Evo, to su ta deca koja svakim častom oni to gledaju i uče. Nadamo se da će neko od njih i savladati ovu veštinu da može jednog dana za 50 godina da nasledi DNA. Ali nastavimo da govorimo o kravama, pričamo o ishrani krava. Postoje krave koje se i u novoj krizi hrane prilično dobro, ali ne zato što su njihovi vlasnici imućni, nego eto stice okolnosti. Da vidimo prilog iz Beča. Ove krave se u ovim danima, kada većini stočara u Vojvodini pogotovo ponestaje lucerke, hrane carski. Zahvaljujući srećnoj okolnosti